Sad, posljednji put kad me drvo pozvao, pošto me zove samo za ovaj, većinom za Slobodana, pitalo me kako se osjećam baš upravo ovaj, zbog toga i rekla sam da mi je krivo i da nekad pogledam ga i ne mogu da verujem da više nismo zajedno u tom smislu, da više nemam komunikaciju sa njim, da više nismo bliski, jednostavno čudno mi je, ali ovaj, to je sasvim normalno, ovaj, za, pogotovo ovde kada smo zajedno, živimo ovaj, u istoj kući. Pa normalno da imam neke periode kada sam tužna, kada sam besna, kada sam ogorčena, kada sam srećna, kada sam... Mislim, to je neki, kako ja kažem, ovo je moja terapija ovde. Ovaj. I verujte mi da se mi... Da smo raskinuli i razveli se ovako u spoljnom svetu, da se ovo nije ništa desilo, videli bi se možda 2-3 puta ovako nešto da pričamo, ovaj, možda slučajno više puta, ali ovako da pričamo možda 2-3 puta. I onda bih, ne bi možda mu rekla sve što mislim ili bi ono, ne bi se setila da kažem sve ili jednostavno u tom trenutku ne bi osjećala nešto što bih mogla da mu kažem. A ovako ovde mi, su mi bukvalno terapija, ja ga vidim svaki dan i mogu da mu kažem uvek šta mislim i kako se osjećam i sve. Ovaj, tako da, naravno, krivo mi je što nemam komunikaciju i mislim da, ali dobro, to ne može niko ni...